Zdravo svima i dobrodošli opet na moj YouTube kanal. Tema današnjeg videa jesu proizvodi koji mi ne odgovaraju, odnosno koji mi ne rade posao ili koji su vrlo malo radili svoj posao. Ja znam da vi ovakve videe volite, pisali ste mi ispod istih, volim ih i ja, ne samo da ih snimam, već i da gledam i kod drugih devojaka, tako da hajmo odmah da krenemo na proizvode. Prvi proizvod jeste CeraVe ili CeraVe umivalica za normalnu do masne kože. Ja ovu umivalicu nisam potrošila do kraja, ona je skoro nepotrošiva, na kraju sam odustala od nje iz razloga što jednostavno ne mogu da isperem sa lica koliko god malu količinu uzela, imam osjećaj nekog silikona na licu kad stavljam, ja to ne volim, iako piše, eto, bez parfema, bez mirisa i trebalo bi da odgovara stvarno, ali meni nešto ne prija koži. Sam osjećaj dok utrljavam na lice. Sljedeći proizvod koji mi je izazvao malo čak i svrab na kosi jeste od Garniera Fructis Aloe Hydra Bomb šampon sa aloe verom. Meni ovaj šampon ranije nije to izazivao. Ovaj put mi je izazvao posle drugi ili trećeg pranja, odmah sam prestala da koristim i onda sam ga iskoristila za nešto drugo. Ne znam zašto se to desilo, jednostavno to mi se u poslednje vreme dešava sa šamponima, ne znam da li su promijenili formulacije šampona ili šta stavljaju u njih, stvarno mi nije jasno. Sljedeći proizvod koji mi nije odgovarao iz razloga što sam uvek bivala sve crvenija i crvenija nakon njega, jeste bio peel, ovo su gaze sa limunom od Neogena. Vi znate da ja jako volim ove jastučiće za peeling lica od Neogena, ali sa zelenim čajem. I uvek ih imam u kući. Također volim da se nekad počestim i sa onima od vina. Ali ovi mi stvarno ne odgovaraju, ali također znam dosta devojaka kojima ovi prijaju, ali eto, vidite koliko to sve zavisi prosto od same kože lica. Kada smo kod Neogena, tu imamo vitamin C sa 22% vitamina C. Mnogi hvala ovaj proizvod, ja sam želela da ga probam, to je sad bilo pre više meseci pre nego što sam se preselila. Baš mi nije prijao i videla sam sitne neke tačkice po licu, jako sam nosila SPF, sve to u redu, ali od mene veliko ne. Od L'Oreala imamo Frizz Killer Serum, to je nešto novije što sam videla, Dream Long, on obećava dakle da vam neće se kosa naelektrisati, bez obzira kako je stilizovali. Možete da koristite ovaj serum dakle i pre stilizovanja kose i posle. Konkretno ja sam probala u oba slučajeva, da ne bude da vam pričam ovde sada neke priče bez veze, nego da stvarno kažem svoje mišljenje, da vi osetite u trenutku kad ga stavite, nije stvarno potrebno mnogo, ovo dosta traje, može dosta da potraje i isplati se, ali u trenutku kad ga stavim, ja osetim, ok, malo mi se onako smanjuje volumen kose, sve to u redu, ali odjednom, posle 5 minuta, imam osjećaj da mi je kosa suva skroz, što nemam kada stavim neke druge kapi. Zatim imamo od San Densa iz DM-a kapi za samopotamljivanje, koje su mi izazvale najgoru moguću reakciju svih ovih proizvoda, i to baš na licu, i to je bilo opet isto pre nekoliko meseci, i sve ove proizvode sam čuvala, a ima ih još, kako bih vama snimila svoje utiske, odnosno konačno neko mišljenje o njima. Ovo sam se probudila, majko Milan, dakle sa takvim potkožnim buljicama preko noći. A opet znam devojke da ga koriste, tako da ne znam tu do čega je. Sljedeća stvar jeste kupka. Trickle Moon, The Raspberry Kiss, miris mi nešto nije pretjerano intenzivan, tekstura mi se nešto i ne dopada, ali sam naravno potrošila. Stvarno je skoro nepotrošiva, ima 500 ml, baš dugo traje. Zatim od Velnea Young 2-in-1 Wash and Shave, dakle ovo je
samo da vidimo, ima jasminu u sebi, još nešto što ne znam šta je. U svakom slučaju, ova stvar, ja u jurim po kupatilu, dakle, ne znam da li se sećate onih ljigavaca kad sam bili mali, dakle, kako istisnem, dakle, ne izlazim onako ravnomerno, nego izađe odjednom velika količina i vi to ne očekujete u tom trenutku. I onda mi tako padne po tuš kabini, ili se jurimo, ili ako uspem da uhvatim, kada se nasapunjam, na primjer, sad hoću da se normalno okupam i krenem da se sapunjam ruke, ono ništa, nema nikakve ni pene, nema ničega. Mislim, u redu možda je dobro to kad ne sapunja, ali meni nešto nije prijelo. Zatim imam od Neogena Vita Duo krim koja je dosta skupa. Mislim, dosta od ovih stvari koje sam spomenula, neki su na jeftiniji, neki su na skupljoj strani. Ja ću vam ostaviti link, odnosno linkove za sve što nađem ispod videa, pa ako vas nešto zanima, možda će vama odgovarati. Ovo je, dakle, Vita Duo Cream Day and Night. Imate podeljeno, dakle, koji deo je za dan, koji deo je za noć, onako simpatično je uređeno, međutim meni nešto nije odgovaralo, tako da sam na kraju koristila kao kremu za pete, što često i radim kada mi tako nešto ne odgovara, žao mi da bacim. Potom imam kremu za, odnosno kremu masku za kosu, koja bi trebalo da hidrira, da regeneriše, da jača kosu, dosta je skupa, kupila sam je u DM-u, Argan Oil of Morocco, 168 grama ima, to je malo pakovanje, ali bez obzira, s obzirom da je maska, znamo da masku ne uzijamo neku preteranu količinu i stavljamo samo na krajeve, niti sam primijetila da hidrira, niti da mi jača, kao da ništa nisam stavila na kosu. Dakle, ovo su mi baš onako bačene pare, kao s ovim neogenovim vitaminom C, dakle, katastrofa jedna. Zatim imamo od Balé, što kupila sam u DM-u odavno još, za skidanje ovih dlačica na licu. Vidite, upali se, radi na baterije i tako vibrira, vi okrećete gde imate već dlačice, gde hoćete da skinete. Meni ovo ništa ni radilo, ništa mi nije ni skidalo. Doduše, meni stvarno retko rastu obrve, čak i ovaj ovde deo, bez obzira, ja sam čekala da mi malo više tu kao poraste, ništa se nije desilo. Potom imamo The Skin House brenda, korejskog brenda, ovo je ulje za skidanje šminke kao prvi korak ili SPF-a, svejedno. Blago je i vrlo brzo se ispira sa lice i može lepo da se radi masaža, to je okej, ali imam mnogo bolje ulje da preporučim, a to ću od nekom od narednih videa koje vam spremam. Potom, da li sam sve rekla? Nisam. Imam od Pantene, ovo je, mislim, posljednje što sam kupila. I ranije sam, čini mi se, ovako nešto slično koristila, ali ne mogu da se setim da li je bilo od Pantene. Ovo je 7-1, ricinusovo ulje, biotin, ružina voda, weightless oil mist. Stvarno je, dakle, kao voda. Naprska se može i pre stilizovanja kose i posle. Ja i dalje koristim ovo ponekad, čisto da vidim, nekada uradim, ako stilizujem kosu, podelim onako na dva dela kosu i onda jedan deo poprskam s ovim, a drugi ne, da imam šta će se desiti. Poslednji put sam to uradila, pa ništa specijalno. Morat ću da, a bojim se da ako, na primjer, poprskam ovo nakon što sam isfrenirala kosu, da će mi se ukovrčiti kosa, zato što je ovo unutra baš onako kao vodica, kao neki baš sprej, voda, pa mi više nekako ide da se koristi pre stilizovanja kose. Eto, društvo, to bi bilo to. I imam, ja mislim, još jednu punu kesu proizvoda sa kojima ne znam šta da radim, da li ću nastaviti da ih koristim ili ne. Videću, u svakom slučaju pišite mi ispod u komentarima da li ste probale nešto od ovoga što sam spomenula. Verovatno da sigurno neko jeste nešto probao i da neko možda nešto i odgovara. Tu smo da komentarišemo i da delimo naše iskustva i mišljenja, tako da, eto, budite mi dobro i vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav od mene. Ćao!